pa. Može. Može. Hajmo. Brza. Vadi je, tako je. Bravo. Hop, hop. Va, bravo, Sale. Na igru, hop. Zasko ne ispuštaj. Tako, reši konu. Padje! Ajmo, vadi to. To vadi, hop. I to vadi. Opa, nazad. Tako je. Pa, s obzirom da je novi trener, treninzi su veoma zanimljivi. Iako imamo dva treninga dnevno, ne osjećam umor jer kroz trening prolazimo razne vežbice koje su veoma interesantne. Uslovi su jako korektni i nadam se da će ove pripreme proći bez težih povreda i da ćemo se spremiti za ono što nas očekuje. Pa, za sad sam jako zadovoljan, s obzirom da nam je došao i novi trener golmana Dule Gašić. Mi se spremamo sa strane, ono naše, i nadam se da će sve biti u redu. Atmosfera je odlična, s obzirom da imamo dva treninga dnevno, imamo malo vremena za druženje, jedino uveče posle večere izađemo malo do centra, družimo se, mislim da će biti sasvim korektno.